Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju. Danas razgovaramo o stvarnim životnim putevima koji nisu uvijek prvolinijski. Danas je sa mnom Lejla Bučan-Puncević. Lejla, dobrodošla. Hvala puno, baš mi je drago što sam deo ove priče sad i baš se radujem što ćemo da se družimo u narednih ne znam koliko minuta. I meni je drago, s obzirom da ti u ovome realno možda imaš više iskustva nego ja. Nemoj da imaš tremu. Pa sad ja u suštini imam malo tremu kad si ti u pitanju. Lejla, reci mi, tvoj put je počeo nekako veoma zanimljivo, s obzirom da te ja nekako znam svuda i u svemu. Pa hajde da krenemo nekako od tog samog početka. Kako je sve počelo? Kako si odlučila da upišeš? Šta si upisala? Pa ćemo onda da nastavimo, da razradimo dalje. Pa negdje možda taj put mog školovanja i obrazovanja jeste malo specifičan s obzirom na to da ništa nije ukazivalo na to da ću možda da upišem učiteljski fakultet koji sam upisala, ujedno i završila. Ali zapravo to je nastalo iz neke nemogućnosti da studiram ono što sam ja htjela, to je gluma. Jer u tom trenutku prosto nije bilo izvodljivo da se školim u Beogradu, ni iz finansijskih razloga, ni iz nekih logističkih i tako dalje, iz nekih porodičnih razloga. I onda kao, hajde, šta ću učiteljski. Ali nisam se naravno pokajala i sa zadovoljstvom sam studirala taj fakultet i radovala sam se tome. I eto, došla sam do kraja, nažalost ne radim u struci i zbog toga mi je jako žao. Ali dobro, kažem, ne gubim nadu, vjerojatno će negde nekad nešto da se desi i da ja možda budem u učionici. To bi mi bila velika čast i zadovoljstvo, ali za sve to vreme naravno nisam bila, što se kažu, besposličar i radila sam razne neke stvari. Uglavnom me ljudi znaju sa te javne scene, sa nekih javnih nastupa, kako kroz glumu, kako kroz moderiranje, kroz voditeljstvo, novinarstvo. U stvari, ja ne mogu da kažem da sam novinar. Stvarno, novinar biti je Amela Bajrović, ali mogu da kažem da sam možda u većini slučajeva bila prezenter. Tako da razni su neki moji putevi bili i sa svih strana me nekako ljudi znaju i na kraju krajeva drago mi je kad pogledam iza sebe kojim putevima sam išla i kako sam došla do svega toga. Tako da šta će dalje biti sa mojim životom, stvarno ne znam. Reci mi, Lejla, koliko je teško u Novom Pazaru sad naći posao, jer to je neka problematika i tema nepresušna. Jeste i čini mi se mogla bi dan noć da pričam o tome, pogotovo prvenstveno zbog svoje lične frustracije i to će vjerojatno možda gledaoci da osete i slušalci tu frustraciju koja je u meni i ne umijem da je sakrijem, ali baš je teško. Završila sam osnovne studije, onda sam završila master na učiteljskom fakultetu i jako je teško da se dođe do posla. Prvo zato što verovatno i konkurencija je velika, a sa druge strane nekako kao da nema prostora da dođem do tog posla. Kao da su sva ta radna mesta već rezervisana. Koliko to bude nekad, mislim, verovatno ti osjetiš neki poraz i razočarenje, jer nisi nikad radila u struci, bar da si jedan period radila, možda bi ti to bilo onako neki hrabri deo tebe koji bi, to su godine učenja. Znate kako, ja jesam da kažem u struci radila, ali kroz individualne časove sa osnovcima i tu sam, mogu da kažem, slobodno postizala odlične rezultate. Onako, mislim, mogu da vidim to kroz dečicu i zadovoljstvo tih roditelja i same dece, što je u suštini meni najbitnije. Međutim, i to je teško da opstane ako nemam nešto od čega mogu da živim. Od toga prosto u tom trenutku nisam mogla da živim i onda to sad nije razvijeno do te mere da mogu da imam neku svoju školicu pa da držim časove. A pritom školica ima na svakom koraku u Pazaru. I jesam se sa dečicom susretala kroz cijelo školovanje jer mi imamo praksu u školi od prve pa do poslednje godine i na masteru. Tako da dešavalo se da budem po mjesec, dva u učionicama tokom godine i nekako definitivno je taj moment meni dao potvrdu da jeste taj posao za mene, da mi prija, da želim to da radim i da bih voljela tu da ostanem. Ali svakako jeste vrlo poražavajuće kad nekako se nadaš da kad se školuješ, uzmeš diplomu i školuješ se pravo na pravi način. Znači nisam tu diplomu kupila, nisam, ne znam, varala na ispitima i tako dalje i tako dalje. Baš sam se školovala, onako znoj sam prolila i suze sam isto prolila i silni novac dala i onda se nekako nadaš, dobro, kad dođe do te diplome sigurno me čeka posao, međutim u stvarnosti nije tako, ali
Da, osjećam se ponižena. To je negdje tema koja meni predstavlja ponekad stvarno nepresušni izvor i sve. Nekad imam utisak, vrtim se u krug sa njom, ali prosto u komunikaciji sa ljudima koji dele sličan moment, nekad i meni bude lakše, jer svi bismo mi koji radimo u struci, bismo možda nešto da promijenimo ili da napredujemo ili da odemo korak dalje. Međutim, stvarno je onako ono što bi rekao Dino Merlin, na vrhu uvijek ima mjesta ko se krene sa dna, ali mi ne možemo da dođemo do gore. Taj vrh ne vidi se, uopšte ga nema, nisam ni na dnu, ali nisam ni na vrhu, nigde sam. Ali čini mi se što god sad mi da kažemo i o čemu god ti i ja sad u ovom trenutku da pričamo, ništa mi novo nećemo da kažemo. Da, to je problematika mladih ovdje. Nećemo mi sad nešto da kažemo, da prosvetlimo ovdje, ne znam, neki narod i da kažemo nešto što drugi ne znaju. Prosto svi znaju tu problematiku zapošljavanja, čak i oni koji su zaposleni i oni koji nisu, apsolutno znaju kako stvari funkcionišu i koliko je teško mladima da dođu do posla. Ja opet ne mogu da kažem da sam ja bila bez posla, samo nisam u struci radila, ali od srednje škole radim. Bukvalno, bez prestanka. Od srednje škole, za vreme studiranja i od uvek i zauvek radim, tako da sam uvek bila u poslu. Ne mogu da kažem da sam u suštini nezadovoljna. Ja medije mnogo volim i radila sam u medijima, radila sam na radiju, radila sam na televiziji. I volim taj deo posla, volim da moderiram događaje, volim da budem voditelj, volim da budem prezenter. To je sve nešto što ja volim i u suštini ne mogu da kažem da sam nezadovoljna. Ali za neke dugoročne ciljeve i velika želja je u meni da ostavim neki trag za sobom, da dam neki doprinos ovoj zajednici. I onda je taj učiteljski fakultet meni značio u tom smislu i dao mi tu šansu da negde možda mlađim generacijama ostavim neko znanje, da im prenesem neko znanje i da njima to ostane, da oni to dalje mogu onda da prenose, da budu oni posle sami korisni ovoj zajednici kao neki obrazovani ljudi ili kreativni ljudi. U bilo kojem smislu učitelj može da utiče na to dete, da bude jedan važan, koristan deo ove zajednice. Tako da u tom smislu bih ja voljela da dam svoj doprinos i zbog toga težim da budem deo prosvete sa tim malim ljudima koji će sutra da budu veliki ljudi. Mislim, čak sam i u nekim prethodnim emisijama radila već sa učiteljicom i stvarno, pored majke koja je kući i roditelja, učitelj je stvarno jedna od glavnih figura u detetovom odrastanju posebno. To prvo do četvrto, posle se menjaju nastavnici, profesori, ali učitelj je to nešto. I realno svi smo plakali na kraj četvrtog razreda, mislim da je to prosto sinonim za učitelje. Paradoks s kojim se sad susrećemo je da je ovo grad mladih, a da mladi se ne ostvaruju dovoljno i da mladi odlaze. Evo i mi smo, ti mladi koji možda nekad stvarno razmišljamo potencijalno da odemo odavde. I reci mi, jesi li nekad možda razmišljala negde u tom pravcu? Kao mlađa ne. Dok sam studirala kao ne, to mi je super, tu sam, imam svoje prijatelje, svoju porodicu. Onda kad se već, da kažem, fakultet bližio kraju i kad sam formirala svoju porodicu i kad sam dobila svoje dete i kad sam vidjela koliko je sistem urušen. U kom smislu? Jer sam ja kao pokušavala na jedan način da vaspitavam moje dete i da mu ukažem na neke vrednosti za koje ja smatram da su ispravne, a onda se on u praksi susreće sa nekim stvarima koje se prosto kose sa tim. Od parkiranih vozila na trotoaru, pa ne znam, od smeća u reci itd., da sad ne davim time. I onda sam vidjela koliko je zapravo teško odgajati dete ovde. S jedne strane. S druge strane imamo potpuno neke benefite i neke olakšice. I u tom trenutku sam pomislila kao joj, sad bih se pokupila i otišla odavde i ne znam, radit ću kao čistačica, nije bitno, ali čini mi se da ću možda moći kolicima da prođem normalno ulicom, da će dete imati parkić u kojem će moći da se igra itd. Tako da jeste bio jedan period u mom životu kad sam ja razmišljala o tome da odem odavde, ali sve to nekako malo teže kad formiraš svoju porodicu, verovatno i sama si svedok toga. Sad već imam i drugo dete, sad je još teže. Ali ja u suštini volim svoj grad. Stvarno i volim svoju državu. I užasno me nervira kad se ljudi iz Pazara ponašaju kao da su gosti ove države. Čovječe, ovo je moja država, Srbija je moja država. Znači, ne želim da je napuštam, samo želim da ona bude bolja i da nama svima ovdje bude bolja. To su teme, ja mislim, goruće kad je i država u pitanju.
Ja često volim da kažem da ljudi koji sugerišu na probleme, posebno lokalne, su ljudi koji stvarno haju pazar. Ono tačno naša, ona poslova hajem pazar i prosto me to naravno pogađa jer te boli ono što voliš. Da ga ne volim, verovatno ne bih ni ja i ti bilo ko bio. Ne bih ni radila za ovaj grad. Pazar u suštini vrlo često su problematika na teritoriji cijele države jer ovaj grad je država zapravo. Da. Ono što se implementira na vrhu, to ti je u suštini i sam koren. Ako su krošnje truhle ili ne daju dobar plod, znači da je u korenu i u samoj srži problem. Tako da ja se nadam stvarno da ćemo tog Godoa jednog dana dočekati. Nadam se. Bar naša deca. Ja samo osjećam kao da dočekamo nekog Godoa. Lila, ti tokom svog obrazovanja vrlo rano ulaziš u medije. Reci mi kako je došlo do toga i kako je to sve nekako izgledalo. Taj put mene negdje u medije doveo je, verujem ja, možda grešim, ali čini mi se da je to, da je zapravo škola glume koju sam ja pohađala u ranoj mojoj mladosti, da ne kažem u djetinjstvu, zapravo neka staza koja me je dovela do medija. U kom smislu? Prvo, časovi glume te negde čine otvorenom osobom, ulivaju ti samopouzdanje, učiš malo da staneš na scenu, da glasno i jasno kažeš neke stvari, da budeš otvoren, da razbiješ tu tremu. Mada je ona uvek prisutna, ali samo se nekako oblikuje, postane neka pozitivna trema i neka super trema koja te gura dalje. Tako da negde ta škola glume je mene formirala kao osobu u nekom trenutku i onda ti nemaš više strah da staneš ispred kamere, da nešto kažeš, da pričaš o tome. I moj prvi poslić je bio na regionalnoj televiziji kao srednjoškolka, čini mi se, jeste. I to je bilo volontiranje, nisam zarađivala tad. Možda jedine pare koje sam tad uzela su bile za 8. mart, jer sam potrefila taj period, tako da sam tu imala neku emisijicu svoju i mislim da se tu i rodila ljubav prema medijima. Kasnije sam radila kao dispečer na taksiju, tako da eto, i tu sam bila i onda sam tu dala otkaz, čini mi se, i dobila poziv za Radio 100+ i to baš od Anele. Toga se sjećam kao da juče je bilo, da me ona pozvala i da me ponudila da im se pridružim tamo na radiju i ja sam to sa zadovoljstvom prihvatila i to i dan danas ponavljam, možda sam i dosadila sa tom pričom, ali stvarno to mi je jedan od najdržih poslova. Vrlo rado sam radila taj posao i volim taj posao, radio je predivna stvar. Samo što eto dugoročno nije bilo nekako, nije bilo prilike da se tu opstane i da se, kažem, komotno možda živi od toga, da se nešto više razvije iz toga. Ne zato što ljudi oko tebe nisu bili raspoloženi za to, nego prosto u Pazaru nema prilike za to. Da to negde postane neka dugoročna priča. Ali svakako jedan od omiljenih poslova sa radija onda ponovo na drugu televiziju i onda sam stekla i kontakte i prijateljstva i postala sam prosto neko lice koje će da maltene vodi publiku kroz bilo šta. Da li to uživo, da li preko ekrana, ali eto, negde sam se formirala kao neko ko će da vodi publiku kroz bilo koju priču. U suštini, kad su mediji lokalni u pitanju, vrlo često imamo taj problem sa budžetiranjem i mislim da ih to negde... Mislim da je to najveći problem. Mi generalno imamo mnogo kreativnih ljudi, mnogo pametnih ljudi, mnogo sposobnih ljudi. Mladih ljudi koji vole, jer sad je i digitalno doba, sad deca nemaju problem da stanu ispred kamere i nešto kažu. Ni tinejdžeri, ni srednjoškolci, ni studenti, tako da je u tom smislu još veća prednost što imamo potencijalne prezentere, ali mislim da je u svim medijima problem budžet, bar ja koliko sam mogla da imam saznanja iz kontakta sa ljudima. Je li to na teritoriji, misliš, i cijele države ili mislim da generalno i na teritoriji cijele države, ali sad trenutno govorimo o Pazaru, nemam informacije o ostatku Srbije, ali ono što sam ja mogla da shvatim iz ove sredine jeste sigurno to. To mi i meni deluje, znači, imamo ljudi koji hoće da rade. Po budžetu vidiš zavisni i nezavisni mediji, ali tačno se po onom budžetu negde otprilike ih čini mi se, nažalost. Jeste, pa ja sam sama imala neke kao fiks ideje šta bi sam mogla sa televizijom da radim, kakve emisije, sve da snimimo. Treba ti za gorivo prvo, da odeš negde, treba ti za taj obrok, treba ti šta god, da bilo gde kako boraviš. I onda budžet zna da bude nezahvalan. Evo, mi nemamo recimo kviz. Mislim da je kviz super stvar.
koji jedna televizija može da ima ili portal ili što god, ali kviz isto zahteva određena sredstva i to da bude malo sve teško, tako da u suštini gdje god da krenemo susretnemo se sa tim da nemamo sredstva. I onda imamo zapravo da nam, mislim, mediji lokalni funkcionišu na bypass. Određeni stvarno dišu punim plućima. Lila, reci mi kako si uskladila taj period akademski sa svim stvarima tim koji si radila, gdje si se pronalazila, kako je išlo učiti, studirati, raditi? Nije bilo lako. Mislim, znam da nikom nije lako i znam da svi nekako vode svoju borbu, ali nije to išlo baš tako tečno i tako glatko i sve odjednom, zato što sam ja u međuvremenu i radila i formirala porodicu i bila angažovana na 100 nekih stvari. Bavila sam se i pozorištem i to je moja najveća ljubav zapravo. Eto, to nisam rekla, ali to je toliko sad daleko od onoga što ja radim i nekako to još uvijek nije blizu. Tako da je to negde studiranje usklađeno sa porodicom, sa drugim nekim poslovima, ali nisam se žalila nikad. Samo sam znala da će doći kraj svemu tome. Mislim da će studiranje doći do kraja, da će poslovi da se menjaju i najvažnije od svega mi je bilo negde da porodica bude zdravo i da negde deca budu okej i sve će nekako doći na svoje. Ti si, negdje sam čini mi se pročitala i sad si pomenula taj glumački deo, rad sa pozorištem, na kraju se tvoj rad sa decom ipak, te nastavila. Da. Reci mi kako je to izgledalo, jesi ti imala neke svoje časove glume ili si sama bila deo Ne, toga? ja sam bila polaznik škole glume kod Rifata Rifatovića u tom trenutku i ja sam bila osnovna škola, sad ne znam tačno koji razred. A onda kasnije sam, godinama sam pohađala tu školu glume, sve dok je ona postojala, ja sam bila deo nje. Onda sam bila deo neformalne trupe u gimnaziji Jojevo i Hovi. I tu smo negde samostalno nastavili da se bavimo glumom, da pišemo predstave, da režiramo, da pravimo kostime, da se zabavljamo i na kraju da ih zarađujemo od toga. Onda je došlo Beton Mahala kao jedan od najozbiljnijih projekata koji sam ja imala. I definitivno je to stvar koja je oblikovala sve nas kao ljude. Definitivno je to stvar koja nas je ohrabrila do kraja. Da možemo da stanemo na scenu, da kažemo glasno i jasno sve ono što hoćemo. U stvari da kažemo sve ono što mnogi misle, ali nemaju priliku da kažu. I još uvek neke replike iz Beton Mahale odzvanjaju. Ja sam je gledala i tačno se, jer ti ja mislim da smo iste generacija i tačno se sećam te vaše dramske trupe. Reci mi koliko te sad Beton Mahala, to mi je bilo jedno od pitanja, oblikovala kao osobu i način na koji gledaš recimo na mlade kako razmišljaju, koliko je uticala. Da li još uvijek ima tih primjesa koje su ostale, jer ono je stvarno jedna predstava koja mislim da u Pazaru igra na jednom i to je bilo to. U Pazaru je igrana premijera i repriza. Onda više nismo imali narednih 7 godina priliku da je igramo. Mislim da je već svima poznata ta priča. Kome nije može da googla. Bukvalno je svaki naslov na Google zabranjena predstava u Novom Pazaru. A onda smo je odigrali posle 7 godina, ako se ne varam, ponovo u Pazaru uz neke dogovori i pre svega želju publike. I drago mi je da posle 7 godina su ljudi kao imali želju ponovo da je gledaju i to je bilo stvarno posebno i posebna emocija i rado bismo igrali opet sad. Mislim da možda i nije više ni prilika zbog toga, zato što smo se svi negdje i rasuli, svako ima svoje obaveze, poslove, ali nikad nije stavljena konačna tačka na igranje te predstave, tako da nikad se ne zna, možda je ponovo budemo igrali, mada smo sad ne znam koliko, 10 godina stariji. Premijera je bila 2015. Evo već 11 godina kako je prošlo od toga i tada smo, da kažem, bili klinci. Ali smo savršeno kapirali problematiku jer sami smo pisali tekst za tu predstavu. Znači sve ono što ste mogli da čujete u toj predstavi nastalo je iz naših nekih ličnih primjera i kao klinci u tom trenutku stvarno onda smo bili suviše svesni svih problema koje imamo. Na našu žalost nije se mnogo toga promenilo. Znači ona te negde, jel i dan danas, mislim, desi se nekada? Da. Mislim, ona je prvo povezala sve nas na jedan poseban način i povezala je nas sa svim ljudima iz ovog grada.
mogli smo da kažemo nešto u oči ljudima, a da ljudi pre toga nisu uopšte razmišljali o tome. Govorimo o nekim starijim generacijama koje su prihvatale sve ovako kako jeste, a onda ti dođeš i bukvalno im kažeš, možda ne direktno, ali indirektno im kažeš da je dosta toga, da su oni delom krivi zbog toga što su dozvolili da se ovo dešava. Zašto? Zato što su ćutali na neke stvari. Onda smo mi donali odluku da ne ćutimo. Onda nismo ćutali u Pazaru, nismo ćutali u Beogradu, u Makedoniji, u Crnoj Gori, u Bosni, u Hrvatskoj. Mi smo igrali u više od 40 gradova, u celom regionu. Ne znam ni sama broj igranja koji je bio. I ono što je interesantno, što je svuda problem bio prepoznat. Ne moramo jezik da razumemo, ali problem ćemo da razumemo. Da, pošto imaju neke naše interne, lokalne i floskule, a i nešto što mi ovdje razumijemo, ali interesantno da je ostalo na kraju, opet isto ćutimo mi. Ne izgleda. Znači, ništa se nešto specijalno, nažalost. Ne mogu da kažem sa ovim narodom, ali stvarno, kad se desi neki problem u Pazaru, izazov šta god, da li je to, ne znam, seča stabala, ja tačno znam, kad se organizuje nešto, ko će da dođe. Da, već su isti ljudi na protestima, isti ljudi koji se pojavljuju. Bukvalno krene sa mamom, pošto ja imamo te neke, i onda ja nabrajam taj, i stvarno mi se približavamo da se ti pozdravljaš sa tim ljudima, jer to je jedna grupacija ljudi koji stvarno ukazuju konstantno, mislim, probude i ostali. Ostali su, naravno, ne samo da nije u mojoj javliji, tako da negde me to ponekad i mene nije iritira, ali mi bude neka žao, pa razne mi emocije to probudi. Neki ljudi vole da ih nazovu dokoni, kritičari i nepodobni. Nestručni, kako god. Ja stvarno mislim da za neke stvari ne moraš da si stručan čoveče. Naravno, struka je ta koja se pita i koja treba da bude saslušana i da donese možda neku krajnju odluku. Ako je ekologija u pitanju ili obrazovanje, šta god, struka jeste ta koja se pita, ali izvini, stvarno, ne moram da budem ekolog da bih znala čoveče da seča stabala nije baš prihvatljiva. Ili da dišemo zimi na vazduh. Shvatam ja i argumente koji su korišćeni za opravdavanje takve situacije. Nije da ne shvatam, nisam ja baš isključiva. Ja stvarno volim da saslušam sve i vrlo retko ću da donesem neku odluku ili neki sud ako nisam čula argumente sa više strana. I to mi negde pomaže da donesem neki svoj zaključak i da imam neko svoje mišljenje, neki svoj stav da formiram o tome. Ali i ne treba biti isključiv, naravno da uvijek imaš nešto što će da bude za i da bude protiv. Ali baš da smo budale i da nas neko pravi budalama, to mi je neprihvatljivo. Mislim, najgore od svega je da nemaš stav. Ok mi da imaš neki svoj stav pogrešan, šta je sad pogrešno, ne znam šta je za koga pogrešno, ali najgore je da nemaš stav. Lila, reci mi za animatorski deo, meni se čini da si ti to radi. Je li dalje radiš? Jo, ješta, eto to sam zaboravila da ti kažem. To sam zaboravila da napomenem. To sam se ja setila. Da si imala taj moment. Čini mi se da si radila sa Melidom. Jeste, a sa svima sam radila i sa Enesom, s Jarićem, mojim drugom. Reci mi kako je sad do toga došlo? Pa došlo je do toga da sam stala ja sama u tome. Bukvalno nema više animatora u Pazaru. Uskoro će mi djetetu prvi rođendan. Da. I onda ja to radim samo da ljudi ne bi ostali bez toga. Nije da baš imam puno vremena za to i onda hajde prihvatim da radim to, bude deci super i volim da deci bude super i da se oni lepo zabave. Tako da eto, radim povremeno i kao animator na rođendanima ili na nekim proslavama, bila sam i na babinama i na svadbama, da animiram decu da ne bi oni smetali. I super je to poslić, samo eto, zahteva malo više vremena, malo više pripreme, a ja ga nekad i nemam, tako da ako ima mladih zainteresovanih koji bi zaista to radili, ja sam spremna da im taj deo prepustim, da ih naučim malo. Ljudi kažu, pa kao šta ti je tu teško, to kao samo obučeš kostim, ali to je jako, jako iscrpno i jako teško i mislim, prije svega je teško držati deci koncentraciju sat vremena. Ti od dece ne bežiš. Očigledno te tvoja struka na razne neke što mi najavilo je, mislim, znači bukvalno pravolinijski ništa ne ide, ali konstantno si nisi u struci, ali jesi u struci. Da, pa trudim se da budem uvek tu kao da ne izađem iz toga. Ali dobro, mislim da je moja priroda takva. Da ja prosto imam možda tu energiju koja je prilagodljiva, koja može da opstane uz dečicu, uz neke mlade ljude, tako da sam uvek spremna da radim sa decom. Jesi nekad imala osjećaj, na primjer, s obzirom na sijase tvojih nekih
angažmana, da će to da te odvuče od tvoje struke ili možda nisi bila Jesam. toliko... Jesam. Ja imam nekad taj problem. Da, Bilo da. šta novo, mene to uplaši. Znaš, ja sam ovo završavala. Baš mi bude Ja ne mogu problem. da kažem da nije bilo momenta kad sam se ja, što se kaže, poselamila sa mojom strukom, jer sam bila toliko angažovana na nekim drugim poljima i mogu da kažem bila i uspešna u mnogo tome. I onda sam pomislila prosto, ok, to je to, definitivno neću nikad biti u učionici i vjerojatno neću nikad raditi sa decom, ali na kraju krajeva opet tu sam, ne bežim mnogo. Reci mi, Leila, za reklamoždere, mislim da to sve nas interesuje, jer ono je stvarno nešto fascinantno i realno na ovim prostorima javno nisam ništa ni slično vidjela. Kako to funkcioniše, kako si ti i tu u suštini I to je nešto što je nastalo spontano, nešto što je nastalo spontano i na kraju je preraslo u jednu priču koja može da donese nešto sveže, nešto novo, nešto zanimljivo, nešto što će ljudi možda onako da gledaju opušteno i neretko mi, u stvari nije neretko, ali ja mislim da gotovo kroz svaki skeč, možda jedan, dva da nema, ali gotovo kroz svaki skeč mi provučemo neku poruku, neku kritiku. Sad, da li ljudi to vide ili ne vide, odmah manje više bitno, ali sam komentar, recimo kad ljudi kažu pa nije to baš ovako, pa nije. Pa da, mi govorimo o tome kako ne treba da bude. Znači, ili predstavimo onako kako jeste, baš kako jeste, ili onako kako ne bi trebalo da bude. Tako da gotovo kroz svaki skeč i svaku reklamu postoji neka poruka koju mi želimo da pošaljemo. To negdje ljudi vide malo kasnije. Imamo moment, recimo Lupić, uzet ću samo jedan primjer. Za bajramski skeč koji smo radili, pa ne znam, biciklo prolazi kroz onaj kadar i čuje se čovjek govori samo ja za Bajram radim, kad ne bi trebalo niko da radi. I to je super moment za komentare, za zabavu, ha ha ha, kiki, svima je to smiješno, ali to je vrlo tragično, iskreno, da mnogi ljudi za Bajram rade. Ne govorimo o nekim poslovima koji zahtevaju prosto tvoje prisustvo za Bajram, za vreme praznika, nebitno kojih, božićnih, uskršnjih, Nova godina, šta god. Ali često se žalimo na društvenim mrežama kako je to moramo da radimo za vreme tih praznika. I onda smo mi iskoristili samo taj moment da prosto onako kliknemo i da to ljudima kažemo i onda se ljudi prosto nakače na komentare i pišu o tome kako je to stvarno nije fair da se za Bajram radi i to je super da ti kod ljudi malo probudiš u tom smislu svest i da se ljudi tu otvore da pričaju, da se žale i kako god. Tako da je ta priča, mislim da je vrlo korisna. Zašto ona nije toliko intenzivna? To nas ljudi često pitaju kao što ne snimate više i to je jako teško. Delo je možda onako naivno i lako, ali za cijele te priče stoji nekoliko ljudi koji treba da odvoje svoje vrijeme i cijela ta priča zna da bude dosta skupa. Znači, mi govorimo tu o snimanjima nekoliko dana, celodnevnim snimanjima, snimateljima, montaži, rasveta, muzika. Sve to iziskuje neka određena sredstva i to nije baš lako da se obezbedi i zbog toga ne možemo baš da budemo toliko intenzivni da stalno nešto novo radimo i stalno nešto snimamo. Je li to u suštini osmišljeno, izvini što upadam, kao skeč ili više kao reklame koje će kao marketinški? Mi smo počeli sa skečevima, ali smo onda ukapirali da možemo da reklamiramo nešto pomoću tih skečeva, da prosto i ljudima bude dobro, da dođu do neke publike, jer nama je publika stvarno raznovrsna od 7 do 77. I to bez izuzetka, i žensko, i muško, i mlado, i staro, i dijaspora, i Pančevo, i Novi Sad, i Bosna, i tako dalje, i tako dalje. I onda je to bio način da ljudima ponudimo da dođu do šire publike kroz neku vrstu skečeva. I to super funkcioniše, mogu da kažem. Onako, klijenti su uglavnom zadovoljni, to mi je drago. Ali eto, najskuplja je ta ideja, nije lako doći do ideje. Mi imamo negde klijente koji nas zovu i hoće reklamu, ali mi u tom trenutku stvarno nemamo dobru ideju i ne možemo sad pošto po to da snimamo. I onda se desi da to bude sve na nekom čekanju. Nekad se rodi ideja za dan, nekad se rodi za mjesec dana. Tako da je to sve jedan proces, ali ja stalno kažem, ja bih voljela da se prestane sa reklamama u nekom trenutku, možda ne sad, i da se iz ovoga rodi jedna serija.
To bi mi bilo najdraže. Da ostavimo nešto iz cijele ove priče, da napravimo neku seriju, da uključimo mnogo više glumaca, mnogo više mladih ljudi i da s ovih prostora nastane neka mini serija, možda da bude neki sitcom ili šta god. Mini skečevi, ali za to treba baš dosta para. Jel može da se aplicira za ta sredstva? I to je vrlo teško. Mi se jesmo raspitivali, ali da bismo mi aplicirali mi treba da imamo neki scenario. A da bismo napisali scenario treba nam neko ko će da ga napiše, a da bi taj neko napisao taj scenario onda treba da ga platimo. Mi jesmo tu da damo ideju i sve to, ali opet treba stvarno stručno lice da uzme i da sedne i da napiše to. I da to ima negde smisla i da planiramo likove, da planiramo glumce, da planiramo sve te troškove, da se negde aplicirali. I za to sam stvarno čula, ja sad opet možda malo na pamet pričam, nismo baš došli do toga da dobijemo neku povratnu informaciju, ali za to sam čula da stvarno se jako teško dobijaju sredstva i da je i tu malo put komplikovan, tako da nismo još uvijek došli do toga, ali nadam se da hoćemo. To bi mi stvarno bila želja. To bi meni bila želja jer je ono stvarno nešto čemu se ja vrlo rado nekad i sama vratim još po jednom, dva puta da pogledam. Lila, ti također radiš i marketing. Reci mi koliko je to u Pazaru doživjelo neku ekspanziju. Čini mi se da je nekako počelo to da živi. Ranije je to bilo na nekom lokalnoj televiziji, reklama. Yes. Što bi ti malo pre rekla, čovjek koji radi Bajramom, onda skoro slušam i dalje ima kao oglas za posao. Ekstra uslovi, slobodan dan. Jeste, i to me mnogo me triggeruje. To kad vidim oglas, taj kao super su uslovi, redovna plata, osiguranje i slobodan dan. To stvarno nisu ekstra uslovi, to su uslovi na koje te zakon obavezuje ove države, tako da o tome nećemo ni da govorimo. Da, što se marketinga tiče, pa dobro, ja nisam marketing stručnjak i ne znam da radim marketing strategiju, niti se bavim tim stvarima, ali jesam bila deo marketinga, i u stvari i dalje jesam neke marketing priče, prvo kroz reklamoždere, to je jedna vrsta marketinga, a drugo i kroz firmu u kojoj sam zaposlena i u kojoj sam trenutno na bolovanju. To je firma koja je prepoznala možda kako bi marketing trebalo da se razvija. Još uvijek to nije baš prihvaćeno u ovoj sredini i na lokalnom nivou, ali oni jesu ti koji su pratili trendove drugih velikih kompanija i njihov marketing i pokušali smo negdje zajedno da gradimo to, ali sve je to negdje sad pauzirano dok sam ja na bolovanju, pa vidjet ćemo kako će da se nastavi i kako će to da se razvija. Ali imamo sve više mladih ljudi koji se bave marketingom u Pazaru i meni je drago zbog toga. Imamo mlade ljudi koji uzmu telefone, koji uzmu kamere i snimaju nešto, ne znam, za neke male preduzetnike, za velike kompanije. I u tom smislu jeste marketing zaživeo, prosto je sve sad na društvenim mrežama, ali ne znam da li je to sad samo trend koji će brzo da prođe, da li je to nešto što opstaje, da li je to nešto što stvarno ima efekta, jer ne možemo sad da gledamo po broju pregleda i ne znam po čemu. Ne znam koliko je to merodavno, stvarno ne razumem svu tu materiju i ne bih se bavila tim stvarima. Ali mi je drago da ljudi sad hoće i preduzetnici da stanu ispred kamere da ispričaju nešto o svom biznisu, nešto o svom poslu, da uključe zaposlene, da se predstave široj masi, da prosto imamo tu ideju i da čujemo ko je kakav, kako ko funkcioniše, kako ko radi. I sad kuda će to da vodi, kako će to da se razvija, pojma nemam. Imamo sad i veštačku inteligenciju koja zauzima posebno mesto u cijeloj toj priči. I onda prosto ne znam šta možemo da očekujemo i do koje mere će sve to da se razvija. Što se tiče veštačke, ona je stvarno uzela maha, ponekad ne znam kad je realno, kad nije. Reci mi koliko su te tvoje iskustva oblikovala i kao majku i kao osobu, jer imaš baš onako neki svoj put koji je stvarno interesantan. Da, šta znam kao majku, pa vrlo čudno, mislim, ja pojma nisam imala o deci, u tom smislu kao roditelj o deci i onda sam se ja samo prepustila kao mlada mama, jer ja sam prilično mlada postala mama sa svoje 23 godine i onda sam samo prepustila tome kao dobro, sad imam dete, šta se treba da radim, treba da pratim to dete, da bude zdravo, živo, pravo i da pratim njegove interesovanja. Ali ja od uvek imam taj mladalački duh i ja sam stvarno sa svojim detetom igrala i uživala sam u tome.
Jesam bila ja nekad razvučena na 100 strana, kao sad treba da budem i mama, treba da budem i supruga, i ćerka, i snaha, i drugarica, i svašta nešto, kako to? I onda sam rekla stop, polako. Najbitnije je da budem dobra sebi. To možda zvuči jako sebično, ali mislim da je istina u tome da treba ja da budem srećna, da bi moje dete bilo srećno i da bih bila ja ok svima. Ne treba svima da budem dobra i to je sasvim u redu. I ne mogu svima da budem najbolja i to je sasvim u redu. Ne moramo da budemo najbolji u svemu. Nisam morala u tom trenutku da budem najbolji student, da budem najbolja drugarica, da budem najbolja zaposlena. Ne znam gdje sam radila u tom trenutku. I onda sam rekla, ok, treba da budem najbolja sebi i onda ću da budem, čini mi se, dobra svima. A i da nisam, i to je ok. Reci mi, gdje vidiš tebe u budućnosti? Ovo zvuči kao leksikonsko pitanje, ali me stvarno interesuje. Kao da smo u nekom intervju za posao. Stvarno ne znam. Najgore od svega što stvarno nisam ni razmišljala o tome. Volela bih iskreno da ostanem u medijima koliko toliko, jer opet volim taj deo posla. To je nešto što bih ja volela, sad da li ću biti ne znam. Ali vidim sebe za 5 godina verovatno kao nekoga ko će možda još glasnije da priča o nekim stvarima, jer pre svega želim svoje deci da ostavim iza sebe nešto, pre svega jedan karakter, da ih naučim tome da budu slobodni, da im budem primer i možda će to da me tera da budem glasnija nego što sam bila, da manje ćutim nego što sad recimo možda ćutim, mada i ne ćutim, pojma nemam, ne znam šta je sa ćutnja, koliko glasno mi treba da govorim, ali stvarno želim da budem primjer svoje deci nekih pravih vrednosti koje ja gajim kod sebe, a verujem da ću to uspjeti i kod njih. Tako da, eto, nadam se da možda neće biti potrebe da budem toliko glasna, ali to je sigurno nešto što ću ja činiti da bismo, eto, ostavili neku zdravu sredinu. Ja tome nadam jer ti pratim na društvenim mrežama, pa tu smo negde sa statusnim objavama. Lila, puno ti hvala. Meni je bilo stvarno zadovoljstvo. Ovo je bilo kao terapija. Baš mi je drago jer se trudim da se stvarno moji gosti osete onako kao da su došli kod psihoterapeuta. Ne, bilo mi je prijatno, stvarno možda malo sam zbrda zdole pričala jer tako su se stvari dešavale, stvarno zbrda zdole. Nemam sad neki tempo i super ti je bila najava koja je najavila cijelu ovu priču da ništa nije pravolinijski i izgleda se tako neće ni završiti. I ja se tome nadam. Poštovani gledaoci, nadamo se da je priča sa Lilom bila inspirativna za vas. Dakle, životni put ne mora biti pravolinijski da bi bio uspešan. Mi se vidimo u sljedećoj emisiji.